Racionalne vesti. Racionalne vesti. Jedine prave vesti. Prave vesti. Dobar dan, ja sam Branko Topalović. Ja sam Uroš Bogdanović, a ovo su Racionalne vesti. Srbiju ovih dana brine masovan odliv mozgova. Od kada je naša zemlja u Šengenskom sporazumu, sve više mladih i talentovanih pokušava da ode u inostranstvo. Istovremeno, istraživanja pokazuju sve više mladih želi da uđe u politiku misleći da će se tako lakše rešiti sa svojom materijalnom situacijom. Zato danas u Racionalnim vestima istražujemo postoji li veze između ove dve pojave. Kolega Topalović je trenutno na Univerzitetu za mlade kapacitete i razgovara sa prodekanom doktorom Šuljagićem. Kolega Topaloviću. Hvala kolega Bogdanoviću, tu sam, doktore, profesore, prodekane Šuljagiću, dobar dan. Zaboravili ste magistre i docente Šuljagiću, ali u redu je, mladi ste, opraštamo. Izvinite, profesore, magistre, doktore, dakle, danas pričamo o problemu odliva mozgova i na drugoj strani činjenici da sve više mladih želi u politiku. Tako je, mladiću, tako. Vidite, naš problem se u stvari zove odliv mozgova u politiku, razumete? Aha. Upravo tako, mladi, talentovani, perspektiva pred njima, oni pravac politika, tako reći, kraj jednog talenta pre nego što je stigao da se ostvari, razumete? Jasno, jasno. A kakva je onda razlika između odliva mozgova u inostranstvo i odliva mozgova u politiku? Velika, mladiću, jako velika. Ovi što odu preko, ko zna, možda se nekad i vrate, prodrma ih nostalgija, sarme ovo ono, pa donesu neki kapital i znanje u Srbiju. A ovi što odu u politiku? Njima povratka nema. Zanimljivo. Postoji li još neka razlika? Jasno je da postoji. Vidite, ovi što odu na zapad ili na istok, oni tamo postanu vodeći stručnjaci i dižu ugled svoje zemlje u svetu. Znam šta ćete reći. Ovi što odu u politiku samo nas blate pred svetom, jeli? Tako je, mladiću. Vi ste pravi biser. Pravo je sreća što vi niste otišli nekom. Hvala. Nisu mi dali pasoš zbog kriminalnog dosjeja, nego doktore Šuljagiću da rezimiramo. Da rezimiramo nego kako. Glavni problem Srbije je u stvari odliv mozgova u politiku. Jasno. Hvala vam mnogo, doktore, profesore, maestro, docente Šuljagiću. Hvala i vama, mladiću, a sad izvinite, žurim na partijski kolegijum. Studio. Hvala kolega Topaloviću, bile su ovo Racionalne vesti.